Dragi prijatelji, dobar dan. Ja sam Rada Đuričin, glumica. Ne krijem godine, imam 86. Dugo sam već u penziji, ali igram još uvek u pozorištima, na televiziji i to me raduje. Imam sina Radana, snahu Draganu, dvoje unuka Nataliju i Dimitrija. Oni svi žive u Los Angelesu. To je naravno daleko, ali ja sam s njima najčešće u komunikaciji. A kako, šta mislite? Pomoću mog pametnog telefona, pomoću aplikacija Viber, Skype i Facebook. Ako ste i vi za to zainteresovani, ja ću sve da vam objasnim. Vidjet ćete, to nije uopšte teško da se savlada. Ako mogu ja, moći ćete i vi. Ali pre toga, dozvolite mi da vam predstavim mog dragog gosta. Ovo je Nikola, koji nama, starijima, pomaže da se digitalno opismenimo. Ti si meni rekao da si naučio baku i deku da koriste aplikacije. Da ih nisi možda naterao i da ih instaliraju. Ne, nisam. Smatram da je najvažnije da znaju kako da ih koriste na pravi način. Dobro. Znači, naš je zadatak da prvo pronađemo nekog dobrog komšiju koji će doći da nam instalira, a onda da krećemo u korišćenje. Naša prva aplikacija o kojoj ćemo govoriti je Viber. Ja je zovem Viber, neko je zove Viber. To je isto. Ovo su razne aplikacije koje imate na vašem telefonu. A ova ljubičasta sa slušalicom u sredini je Viber. Pošto ste kliknuli na Viber, pojavit će se u desnom uglu mali kružić koji liči na lupu. Kliknite na taj kružić. Otkucajte ime koje želite da pozovete. Kada se pojavi ime, kliknite na njega. U gornjem desnom uglu vidjet ćete slušalicu i kameru. Klikom na slušalicu pozivamo sagovornika na razgovor, a klikom na kameru možemo i da ga vidimo. Samo da vas podsjetim, preko Vibera pričate besplatno, koliko hoćete i šta hoćete, samo morate da imate internet. A koliko košta internet, to ne znam. A da li znate kako da pošaljete poruku? Da li znam? Pa naravno da znam. Evo ovako. Počnete isto kao kad hoćete s nekim da razgovarate. Prvo nađite njegovo ime, kliknite na njega i u dnu ekrana će se pojaviti slobodno polje na kome piše ukucaj poruku ili na engleskom type message. Kliknete na to polje i pojavit će vam se tastatura kojom pišete poruku. Kada je završite, sa desne strane ćete videti ljubičastu strelicu. Kliknite na nju i poruka je poslata. Svaka čast. A da li znate kako da pošaljete fotografiju putem Vibera? Kako ne bih znala? Toliko puta sam poslala. Prvo izađete na ekran sa svim vašim aplikacijama. Onda pronađete aplikaciju Galerija i kliknete na nju. I otvorit će vam se razne fotografije koje imate. Izaberite jednu koju želite da pošaljete i kliknite na nju. U dnu fotografije će se pojaviti i tri povezana kružića. Kliknite na njih i pojavit će se vaš ljubičasti Viber. Kliknite sada na njega, pa na izabrano ime. I u donjem desnom uglu vidjet ćete strelicu, kliknete na nju i fotografija je poslata. A, šta kažeš Nikola? Kako li? Imaš možda neku primjedbu? Ne, nijednu jedinu, bili ste odlični. Ali ostalo je sad samo da pokažemo kako se šalje video. To nisam slala. Vi ništa ne brinjete. Na isti način na koji ste slali vaše fotografije, možete poslati i vaš video.
Oni se takođe nalaze u vašoj aplikaciji Galerija. Evo, tehnologija je pravo čudo. Dragi Nikola, hvala ti mnogo, mnogo ti hvala što se trudiš da se i mi stariji digitalno opismenimo. Ali verujte mi, zadovoljstvo je stvarno bilo moje. Jel može jedan selfie za uspomenu? Pa naravno da može. Dragi prijatelji, kao što ste videli, nije bolelo. A ako sam ja ovo mogla da savladam, onda to možete sigurno i vidjeti.